No. Snimi, reci, čaki. Oj, koja sam ja prasica, ej. Vidje, sad to je slatka. Isuse, ej. Kupica mala. Dera. Ja sve za ove odrasle. No, nema veze. I ovo je za odrasle. I ovo je za odrasle. Ne mogu za malo. A reći da ti je potreba ću ja da poraste. Pa jes. Ja ću biti velika. Uj, ja ti se još tu sviđa. Možeš... Neće, ja pljuje. Hoće ovaj pljuje. Pa hoće ovaj. Hoćeš malo voda da vidim. Ajde. Ajde. Onako srećica mi drži. Dolje spusti ruke malo niže, ispod zadnje. Ne, ja to namjerno, joj malo, pa da ona krene se.